Daj Tozovca. Pa to ne znamo. Kako bre ne znate? Zašto vas plaćam? Tako je! Ako ne znate, ima da naučite. Ili... Pa što ti lud, pobićemo? Neće, bre, svira, ajde, ja ću da pevam, ajde. Kako ne znamo, ljudi, pa to je evergreen. Momci znaju sve, šale se samo, pa i sad. Chasa na ustom.